I Bato Kovač su bili u ovoj emisiji, i Sanja Ilić je bio u ovoj emisiji i obojica su pričali njihovo viđenje vašeg bistovanja u Korni grupi, odnosno pevanja čuvene princeze. E sad mene zanima da vi meni ispričate, pošto smo čuli za Kornu grupu vezano za princezu. Eurovizija, opasan roker, rock princeza i rock princ spojili. Kako je došlo do toga? I koliko ste se oduševili kad ste čuli da ćete to pevati sa Slađanom? I jeste li lako pristali na kraju krajeva? Ja sam u to vrijeme živio u Parizu, nešto sam radio. Sanja je često znao, još dok sam bio u Korni grupi, često je znao da mi pošalje kasetu. On odsvira na klaviru i otpjeva nešto. Kaže, jel možeš da mi napišeš neki tekst na ovo? Pa sam mu ja napravio, ne znam, par tekstova, lijepih sam mu napisao. Predivnih, ne lijepih. I preko nekih frendova ja platim muzičare i ekipu i cijelu tu produkciju da napravimo demo snimak princeze, onako kako sam ja naučio sa tog Sanjinog, sa te kasete. Napišem engleski tekst i ovaj pošaljem Sanji. I računam, ja sam svoj posao odradio. Međutim, zove Sanja mene ponovno, Dado, čuj, kad planiraš da dođeš, treba da dođeš u Beograd, ja kažem, šta je, u čemu je problem? Pa kaže, znaš, ona pesma, ona negde izvan planeta, ja sam to dao za Eurosong i ljudi su to prihvatili. Međutim, mi imamo neku drugu ideju, ali o tome kad dođeš. Ja kažem, šta sad to znači kad dođeš? Ja kažem, ja ne želim da pijam na Euroviziji. Ja sam ono... Broker, kakva je Eurovizija? Ja sam divlji pjevač, ja sam screamer, ono, nisam ono bel canto varijanta. Ja kažem, ma ne, ajde dođi, ljudi imaju fine planove, mislim da će ti se sviđat, dođi, ajde. Kaže, nisi samo ti u igri, sve je okej, dođi, ono, kao vjeruj mi na riječ, ajde, ja dođem. Našli smo se u studiju, za mene je to bilo čudo da neko ima privatni studij, ono. To je bilo božanstveno. I Slađana Milošević. A ona božanstveno izgleda, ona je bila uvijek izvan planeta. Izvan vremena, jeste. Onako pre... A jeste je poznavali, ne? Samo sam je nekoliko puta vidio na nekim nastupima. Mislim da je jedan put svirala violinu negde. I sad ja ono vidim uživo Slađanu i odmah mi bude jasno, dakle, bit će duet. I ono, čao, kako si, dobro, pa... Ja kažem, pa šta treba da radimo? Kaže Sanja. Čuj, Slađana je već otpevala uvod, ajde da poslušaš prvo. I ja čujem, ti živiš, gdje zvezde tkaju sag od srebra. A ono anđelski glas, božanstveno. Ona njena vibrata na kraju. Pa ono... Ali to nije bio njen stil. Kao ni vaš. Kao ni moj. Ona nikad nije... Ja nikad nisam čuo da tako pije. I onda Sanja meni objasni, kaže, tako smo mi mislili, Slađana, otvori song, onda pjevaš ti i onda refren zajedno. I ja sad kažem, da li ja mogu uopće? U biti, preplašila me Slađana i ona odradila fenomenalno. Ja kažem, ništa, hajde, dobro da probam. I ja otpijam taj svoj dio, a ona nije htjela da pjeva refrene bez mene, jer je htjela da refrene uigramo zajedno, tako da bude, da stilski budemo ono jedan na jedan. I snimamo mi to u tom studiju i Sanja kaže, ovo je božanstvo, ovo je pobedničko. I ono što je bilo interesantno od tog trenutka, ja mislim, nisam siguran, ali po govoru tijela, po tekstu, po razgovoru, ja sam mislio da je Slađana već onda mislila da smo pobedili. Imao sam taj osjećaj. Jer ona je takav tip žene. Ona je warrior, ona je ratnik. Ona nije predviđena za nekoga ko nešto gubi. Ona je bila fighter. I dođe vreme tog Eurosonga. E sad, ta moja transformansa iz džinsa i kože, ono... I motora, i naočara. To nekako... Taj neki... To je neka nova koža. Ja se u tom uopće nisam snalazio. Ja ne znam gdje da držim ruke. Nisam znao. Znam da na sceni da sam bio onako ko da nikad nisam bio na steđu. A inače sam bio na steđu čovjek koji skače, koji divlja, ono, galami, vrišti. A sad sam trebao biti jedan onako momak koji
mirno, lijepo pjeva ljubavnu baladu, zaljubljeno gleda u Slađanu i da to bude jedna izvedba koja je pobjednička, ono koja, kao mi idemo na Eurosong. Međutim, kad je to sve završilo, dođe jedan čovjek iz organizacije i ja kažem kako stoji ova Slađanina i moja stvar. Kaže, da ti kažem nešto, nemoj puno da se nadate, kaže, song vam je fenomenalan. Kaže, ali znaš da sve ide po ključu? Kaže, prošle godine je bio studio Beograd, ove godine ide Zagrepčani. Ja kažem, gdje mi to prevedi? Pa kaže, rekao sam ti, po ključu, svake godine ide drugi studio, drugi centar, RTV, ja? I odem ja i gledam Slađanu, a Slađana je onako na devetom nebu. Sretna, vesela, ono, i sad kako da joj kažem? I ništa, i kao trebali smo svi da budemo na onaj završni snimak, svi na stage na kraju, završio Eurosong, lijevo desno. I ja kažem, ne znam, možda se ona toga sjeća. Ja kažem, ne znam kako ćeš ovo shvatiti, ali ja uzimam garderobu i idem u hotel. Zašto? Ja sam očekivao da ona shvati, ali htio sam da budem što nežniji u tome, da joj ne kažem ono direktno, da znam da ne idemo mi. Međutim, nije to delovalo na nju, ona je, ja vjerujem da nije, možda je. Ali ja sam bio siguran da nismo prošli i bio sam, meni nije bilo žao, to je nekako išlo uz ono što sam ja osjećao prema tom svetu festivala i prema takvoj muzici. Nekako ja sam bio ono, okej, to je to, ja nemam problema. Međutim, bilo mi je, sa druge strane, toliko žao koliko je ona sebe ugradila u taj song i koliko je života svemu tome dala i cijeloj toj priči sa novinarima, taj marketing, ljudi su nju volili, obožavali, s njom su strašno pričali, ona je vrlo elokventna, krasno razgovara, ona je tu princezu njima onako ispričala na milijardu varijanta. Ali pravda je zadovoljena. Oh,
Ja mislim da ne postoji pesma u bivšoj Jugoslaviji, na Balkanu, koja je više puta otpevana, više verzija. Evo, mi danas imamo takmičenje za Zvezde Granda. Kada god je reč o nekom duetu, to je najgledaniji muzičko takmičenje na Balkanu. Kada god se peva neki duet i kada pevači želi da pokažu kako dobro pevaju, oni pevaju tu pesmu. Kada ozbiljne muzičke face, muzički pevači, ne znam, pevači, muzičari, imaju neki show program novogodišnji, velike zvezde u Srbiji, oni pevaju Princezu. I to je tako i dan danas, kao da se snimila pre 20-ak dana. Apsolutno je ogroman, ogroman hit. Nekako mi je hit veka. Kao ono klasični evergreen. Apsolutno. Taman da nikada više ništa, ni pre toga, ni posle toga Slađane, vi niste uradili, to bi bilo ozbiljno vaše lično remek delo, ali zaista. Jel imate i vi taj utisak? Jel znate da je to tako? Pa moram da vam vjerujem, jer se to isto meni događa. To jeste, to je apsolutno tako. Recimo, ja imam koncert, mi prašimo ovu rokijadu svoju, i onda neko iz publike kaže, Princeza, Princeza, i sad što mi ono, nakon ove gromoglasnog rondanja, onda ja imam foru jednu koja s vremena na vreme mi dobro prođe. Kažem, obzirom da Slađana nije sa nama večeras, ona je Princeza broj 1. Ja kažem, je li ima možda među vama neka koja je bar malo? I dođe ono, 10-15 cura. Ja kažem, ko od vas zna da peva? Ja znam. Ja znam, ja znam, ja znam, sve znaju. Ja kažem, sada, ko zna da te obro da peva? Jer znaš da pevaš ko Slađana? Cijeli život pevam Slađanu, aj dobro. I onda nekad pogodi se, nekad ne. A nekad ne, da. Nekad ne, i onda odsviramo mi tu Princezu, ali onda... Ali Princeza je sjajna i u tome što Princezu vole svi, i rokeri, i džezeri, i ljudi koji sviraju klasiku, i narodnjaci, i klinci, i mi stariji, i još stariji od nas, apsolutno svi, stvarno. Ušla je u srca baš onog generacijama. Jeste.